Ta.
Disarinu. Šta je to disarina, pobogu tata? Porez na disan, dete moj. Bolja da ne diman, nego daj ti meni malo kozijeg mleka da si ja okrepim od duke. Nema ništa za jelo, tata. Specite nam jedno jaje, da podemo, pa da se utešimo večercu. Ni jaja nema, tata. Kokoška je prestala da nosi od kad su odveli našeg Petra. Onda nam još samo ostaje da zakoljemo našu sirotu koku. Thank you.
Istina, gospodine. Kokoške umiru od drugog. Dobro. Neka se
brze želja. Gospodare.
Ti si izdanice, uvezla si već kuvana. Nisam prijateljski care, tvoja kompanija jaja import. Aha, znala si. Nisam, života mi. Savjetnice, budi ljubazna i obesti se na prvom raskršku. Ali to nije moguće. Kaj radi se sad ću, glavu ću da ti otkri na ovim carskim šakama. Beži. Kaži mi, stari, jesi li ti sam otkrio prevaru moje bivše savjetnice? Nisam, milostivi care, nisam ja. Otkrila je moja čerka, jedinica. Pametna ti je kći. Je li lepa? Meni je najlepša na svijetu, gospodine. Dovedi je sutra na dvor. Ako mi se dopadne, uzet ću je za ženu i za savjetnicu. O, Bože, spasi nas, Nebojša. Žena, žao mi. A zašto ne možeš? Ja sam sirota, seljačkog porekla. A ti si, hvala Bogu, car. Naći ćeš sebi dostojnu ženu kraljevskog porekla. Kao što ti priliči. Ne mogu je naći. Ja sam sada sa svim svjetskim dvorovima u oštrom sukobu. Zbog one prevare sa barem jajom. Niko mi ne priznaje da sam prodao kuvana jaja. Osim toga, koji bi mi car dao kćer za ženu dok ratujem s njim? Stopi mir, miroljubivi gospodar. Mog da stopi mir, dok ne pobedi. I dok ne izgubi šak. Kako ja mog da izgubi rat, tvrdoglava djevojka? U ratu svi gube. Rat se ne može dobiti. Jedino se mir može dobiti. Seljake si poslao u vojsku. Ko će ti zemlju raditi? Rudare si u rat opremio. Ko će ti rudu kopati? Zanatlije ti oružja prave. Ko će ti alatke praviti? Carstvo ti je sve siromašnije. Istinu govoriš. Boga. Budi mi žena i savjetnik, pa ću pobediti sve svoje protivnike. Ne mogu da ti budem žena, žao mi. Zato što si prostoga roda? Da, nisam te dostojna. A mi ćemo napraviti da mi budeš dostojna. Ne želim lažno poreklo, svetli cara. Uzmi ih ili ostavi! Pristane ili umri! Molim? Pristane ili umri! Dobro, pristane. Ali jedno te molim. Ako me se nekad u budućnosti zasitiš i oteraš me sa dvora, da u svoju kolibu mogu poneti samo jednu stvar koja mi je najmilija. Samo jednu stvar? Jednu jedinu. Osim moja kruna je žezda. Da. Dobro, napisat ću ti takvu tapu. Sutra uzoruje naše carsko venčanje. Thank you.
videla Selendru. Svi moji preci su u istom dvoru svileni gnezdima i za ženima, a ne pod ti ispod kukošijeg druhta. I kako ti, Selendru, meni, gospoj, ili carskoj kokici pomiš? Ono brsko selo ljubavi, u kome si srce moje osvojila. Ono planinsko se oce, gde si prva jaja nosila i gde su nam se prvi pilići izlegli. Ti puncaš glupančino, ja opšte nisam naseljaka neka seljačka, odavkanica. Ja sam kao paunica u zološkom vrtu, da mi samo carske oči gledaju i u lepoti moja uši. Pa sad od lepote ti nije baš nešto mnogo ostalo. Izgledaš ko župana Ćurka. Ja te ipak volim. Uz tebe sam samu ljubav spoznao. Sjećaš li se kad si naučila da jedem crviće i bubac? Iju, prastačine! Crvi mu petine pred dvorskom damom. Ljubog januara, 122. godine, moj pradeda Milen si je klempavi. Ubedio su danu u kojici na babinu. Jesi čuo? Doj, na babinu nose moj. Na babinu nosu li kuku? Sjeti se, baba moja. Kloni me se, kuku, tako ću. Straža! Straža! Pomaga! Ubit će me na šturupat! Ja sam ti ću tvoga belje da napravim! Mama, dosta je bilo. Mladica spava. Nađem dobog muža. Ovo je do zlakoga bez obraza. Ja sam dobar i poslušan muž! Ti si luda! On je matura lažima za kjerao! Ona je debila, nezajažljiva kopu! Tišina! Nosite mi se s očiju! Još mi samo vaše bračne svađe trebaju. Kukavest ću ja vas. Au, kad bi se pokolili u obična seljačka devojčura. Nju vidiš u sebe, ne vidiš. Evo da znate kako je mučno vladati i same odluke donositi. Lepše mi bilo poljem slobodno trčati i pesme pevati. Eh, da mi je da se vratim u moje selo. Ni car me više ne voli, a ja sam se na njega navikla, jer je tako sam. Thank you.
Ne mogu je sada pod starost u šumu oterati. Ona je pokodinena glupača! Po ceo dan pokodat će, ne mogu da je slušam, poludeću! A ti začepi uši. Pun ti je dvor, tampona za uši svih modela. Kao da na tvom dvoru nikodi nikada nije nikoga ljudski saslušao. Sve si moje neprijatelje pomilovala! I hraniš ih mojim carskim i urom krivom! Razumeš? Ne mogu više. Sutra ujutru odlazim. Vraćam se kući. Povedi sa sobom zaslužnu kokuš, senilo ptjaču, ofucanog pevca i sve one smrdljive prosjake. U redu, ali podsjećam te da si mi potpisao i carskim pečatom overio da mogu sa tvoga dvora odneti ono što mi je najdraže. Nosi šta hoćeš, sen kune i žezla, seljanko. Odlazim. Idi. Odlazim, ne šalim. Ja se ne šalim. Bio bi lepši da se šališ. Stari više nikad ne šali. To i jeste najgore što se ne šališ. Odlaziš tako bez jedne suze. Kokoške umiru od ljubavi, uobraženi care. Žene ne. Žene se za svoju ljubav bore. Moja pra baba, Dominika druga, čudena sa svoje lepote udala se u svoje 12. godine. To je to nekada, ovo neću zapam. Misliš da mi je lepo da ga slušam svaki dan u svom dvoru? Ne mislim. Učini mi uslugu da bar još jednom zajedno večeramo u ime naše minule ljubavi. Dobro, ako ti je baš toliko stalo.
Saša smo dužni. A kako je zvao majka? Majke, sestrica! Umarno sam bio djeti! I moja ranija. Ja se ipak sećam da sam mi sanjala svake noći. I vidiš šta je ovo? Zato je nikad ne sanjala. Zašto? Zato što su svi svoji smijeni kad to se ništa. Pa to je ono što može biti tako dobro. Nema snova. Thank you.
Kako? Ja, e, sine! E, kako je? Nikola!